i obeleženi memorialni koncert u čast Luki Popovu. Sada bih vas zamolila sve da ustanete i da minutom ćutanja odamo počast. Slava mu. Sada bih pozvala gospodina Nandora, predsjednika Skupštine opštine da se obrati publici i gostima. Dame i gospodo, poštovana porodice, poštovani prisutni, okupili smo se na ovom mestu kako bi razmislili malo o tome šta se desilo, šta je to što je naše živote u proteklih nekoliko meseci obeležilo. Isto tako smatram da je bitno da nikada ne zaboravimo delo našeg prijatelja, naše kolege. Cijela ta tragedija treba da nam pruži snagu da nastavimo dalje i da kulturno-umetničko društvo i svi mi koji smo na neki način bili povezani sa Lukom nastavimo dalje i da budemo sve bolji i bolji. Mislim da vam neću reći novo ako budem kazao da sam član kulturno-umetničkog društva Tise Đenđe Novi Kneževac i mi smo nekako u našem kulturno-umetničkom društvu uvek Krsturce gledali kao jedno najjače kulturno-umetničko društvo u celoj okolini i uvek smo se ugledali na vas, Srpsko Krsturce. I mislim da je bitno da se taj posao nastavi i da i dalje budete najbolje kulturno-umetničko društvo, ne samo u Novom Kneževcu, nego i šire. Mislim da je i lokalna samouprava i svi mi koji smo bili u kontaktu i koji smo bili drugovi, prijatelji, kolegi sa Lukom, tu da vam pomognemo i kao kulturno-umetničko društvo i naravno kao lokalna samouprava. Želim da vas pozovem da ako vam bilo šta zatreba, slobodno nam se obratite i želim vam puno sreće i naravno da i dalje budete tako dobri kao što ste dosad bili i da vas ova tragedija ne zaustavi, jer jednostavno, kao što sam rekao, treba da nam da snagu da nastavimo u nekom narednom periodu. Hvala lepo. Zahvaljujemo se. Sada bih zamolila narodnog poslanika, gospodina Radovana Jančića, da dođe da nam se obrati. Dragi prijatelji, gospodine predsjedniče opštine, gospodine predsjedniče Skupštine, gospodo članovi Opštinskog veća, gospodo Ani Bojeras, predsjednici izvršnog saveta Mađarske nacionalne manjine, dragi posjetitelji, dozvolite mi da vas najpre najsrdačnije pozdravim i da vam se zahvalim što ste povodom ovoga teškog trenutka odvojili vreme da budete ovdje sa nama. Povod svakako da nije lep. Povod je svirepo ubistvo Luke Popova, zaslužnog građanina, zaslužnog kulturnog radnika, čovjeka koji je više od 50 godina odvojio od svog života da
posveti ovim daskama pozornica širom Srbije, pa čak i Evrope. Puno puta sam bio u prilici za ovih 50 godina da ga tražim na kućnoj adresi, gotovo nikada ga nisam tamo našao, uvek su rekli, tu je na Bini. Mi hrišćani smo narod, vera koja ne sme da se sveti, ali je svakako bitno da znamo da ne smemo ni da zaboravimo. Ja bi se posebno ovom priliku zahvalio predsjedniku opštine, dr. Radovanu Iliću, koji je dao saglasnost da se ovakva manifestacija, da kažem, ne manifestacija, ovaj program uradi, da se sjetimo Luke i koji je ovde zajedno sa nama po prvi put posle promene vlasti zajedno sa nama mnogima i sa vama mnogima završili osnovnu školu u našem selu i kojem je svakako stalo da nam se sela razvije. Posebno bi se zahvalio gospodinu Milomiru Filipoviću, uglednom novinaru i publicisti koji je ovogodišnji dobitnik najveće priznanje Republike Srbije, Vukove nagrade iz oblasti kulturnog stvaralaštva. Tu je zbog nas, tu je zbog naših sela, tu je zbog toga što želi da naš Srpski krstovi sela ove opštine pomogne u tom smislu da svakako napreduju i da nam pomogne u tom pravcu da nađe naših sela mesto koje je pripada. Srpski krstovi je postao član asocijacije sela. Srpski krstov će naći svoje mesto u selskim novinama. Srpski krstov će učestvovati na festivalu sela Srbije i Srpski krstov će veoma brzo prionuti zajedno sa gospodinom Filipovićem na jedan težak zadatak, a to je izrada monografije, nove monografije sela Srpski krstov. Vi, deco, koji ćete večeras učestvovati u ovom programu, znajte da ste u obavezi da danas budete najbolji, znajte da vas Luka od negde posmatra, zato proučite i dajte svoj maksimum. Ja vam se najlepše zahvaljujem, ja sam pozivam gospodina Filipovića da dodeli zahvalnicu Milanu Popovu, sinom brata Luke, i da vam se obrati sa nekoliko reči. Hvala vam još. Dragi prijatelji sela Srpskog Krstura i poštovano rukovodstvo opštine Novi Kneževac i svi ostali prijatelji sela širom Srbije, želim vam dobro večer. Želim vam da ovo večer bude u nekoj radosti što ste volali i poznavali Luku Popova kao što sam ja poznao. Nemojte da ovo večer bude tužno. Luka Popov je ceo svoj život posvetio igri, radostu, veselju i pesmu.
molim vas zbog njega večeras s ovom decom koja igraju ovdje na pozornici i vi se radite. Verujte da će on tamo gde je otišao, tako naša vera hrišćanska govori da sve duše idu na nebo, da će se i on samo tako raditi. Ovo priznanje koje sam ja danas donao i uručio njegovom najbližem rođaku, uručio udruženje kulturnih stvaralaca sela Srbije Zavičaj i ljudi koji su pokrenuli manifestaciju Susreti sela Srbije, u kojoj je manifestaciji prijavljen i srpski predsjednik. Mi ćemo ove jeseni više od 120 sela imati razgovore sa ljudima, da vidimo šta se tamo dešava, radi i da te primjere kažemo i onima koji nisu se prijavili. Ja se radujem što sam danas u Srpskom Hristuru, radujem se što vas vidim tu u prepunoj sali, radujem se što su mladi ovde odvojeni od kompjutera koji im uzimaju najviše vremena u životu, što ne znači da ne treba da upotrebljavaju kompjuter. To je isto kao i sa hranom. Treba jesti dovoljno da budete siti, da možda radite. Tako i kompjuter, kažete deci, treba da upotrebljavaju toliko dovoljno da nešto nauče, a ne da se igraju do besvesti, da padaju u besvesti, da zaborave ono što je u školi. I meni je drago što vidim većinu ovde u publici da su mladi, računam i one koji imaju 40 godina, a imaju decu, pa po neki uloži. Ja i sebe smatram da sam mlad, ja imam 63 godine. Prema tome, smatrate sebe mladim, radujte se, dobro što ste ovde došli. Mi ćemo se truditi u udruženju kulturnih stvaralaca sela Srbije da ovde što se dešava na kulturnom planu, to propagiramo širom cele Srbije i imamo mogućnost da to uradimo, jer vi to stvarno zaslužujete. Ja dobro poznajem i kvalitete i poznajem tradiciju ovoga kraja, dobro sam nakućan zato što ceo svoj radni vek sam posvetio selu i kulturi sela, zato što smatram da je selo rodno mesto jednog naroda. Bilo kako da se narod zove, selo je rodno mesto jednog naroda. Ja nisam nigde video, a nisam nigde čuo da je prvo postao grad, pa su onda nastala sela. Prvo su nastala sela, iz tih sela nastali su gradovi i u tim gradovima najkvalitetniji ljudi su došli iz sela. Šta bi danas Beograd bio da nije došlo milion ljudi iz sela? Pa neću da kažem, sami zaključite. Prema tome, volite svoje rodno mesto, volite svoje selo, pogotovo vi Krsturčani, kako bi ovi moji Sremci kazali, vi kažete Krsturci, a oni bi kazali Krsturčani. Nemoj da se ljutite, nije pežorativno, nego je tako jednostavno, tamo se to tako kaže. Evo, dragi moji Krsturci, hvala vam što ste mi pružili priliku da mom prijatelju koji je počivši na neki način uručim ovo priznanje, a vama želim stvarno prijatno večer, iako možda nije prilika za tako nešto. Hvala vam. Rekao bih par reči svoga strica Vuku Popova. Tužan mi je ovaj dan. Imam izuzetnu čast što primam priznanje za životno delo Vuka Čičaluka. Pomešane su mi osjećanja izrecivoga bola. Ponosan sam što sam takvog čoveka imao za strica. Moja baba za sina i moj tata za brata. Hvala vam. Izvolite, igrajte i opet ponavljam, budite najbolji, znajte da vas uvijek. Luka je bio dobar prijatelj, učitelj, rođak, kolega, brat, sin, pre svega divan čovjek.
Ne mogu pronaći prave reči kojima bih mogla dočarati sve njegove osobine nekom koga ne poznaje. Mislim da dela koje je ostavio iza sebe mogu posvjedočiti o tome. Večiti dečak, rođen je 6. maja 1956. godine, djetinjstvo i mladost proveo u svom rodnom selu, u koje je toliko duše i srca uložio. Uvek je bio takav nasmejan, pun dobrote i energije. Svako je za njega imao samo reči hvale, komšije, prijatelji, radne kolege, a najviše mi. Nije imao dece, svi smo mi bili njegova deca. Odrasli smo pored njega i sa njim. Davao nam se i srcem i dušom. Vodio nas je na razna mesta, bio nam je koreograf, otac, majka, prijatelj. Čuvao je naše tajne i davao savete. Rastao je sa nama i mi sa njim. Uvek smo rado čekali ponedeljak i četvrtak da dođemo, podelimo novost sa njim, ispušimo cigaretu i odigramo koji splet. Voleli smo i da zabušavamo. Znao je da nam napiše poruke i kad vidimo tekst deco, znali smo da je to on. Voleo je život, radovao se svakom izlasku sunca, svakom smiraju dana. Voleo je da živi i uživa. Voleo je ljude, voleo je svoje selo. Pročulo se za nas nadaleko zbog našeg kuda. Bio je tako poštovan i kao takvog ćemo ga pamtiti. Samo po najboljem i da drugog nije ni bilo. Bio je skroman, ponizan i velikodušan. Svoju ljubav prema muzici je širio. Učio nas je strpljenju dok smo ga slušali na radiju. Za svakog je imao lepu reč. Radio je i živeo za decu i omladinu ovog sela. Koliko je samo matura položio, seminarskih radova napisao, malo je reči. Lepih stvari je puno i mogla bih vam nabrajati danima. Pustit ću neka dela govori. I pustit ću da obuplakana lica prenesu tugu koju osjećaju zato što ga više nema. Zato što je otišao. Nažalost, na ovo poslednje putovanje je otišao sam. Ali verujem da nas je nosio u srcu kao i mi njega. Nedostajat ćeš s nama, kojima smo te znali, i budućim generacijama koje su tek trebali da te upoznaju, ali pričat ćemo i prenosit ćemo dalje. Luka Popov živi u našim srcima i sećanjima i dokle god smo mi ovde, nećemo ga zaboraviti. Ali falit ćeš svakog dana u opštini, svakog ponedeljka i četvrtka na probama i svakog popodneva na klupi u centru. Hvala.
pevačica Vesna Pejn i Branka Iljin, zatim će tamburaši iz Novog Kneževca odsvirati nešto i za njima Kud Mila najava za srpskog kostura, najmlađa grupa igra iz Banata.
šopske igre. Želela bih da spomenem da ovu igru igraju prvi put. Molila bih vas za aplauz podrške.
Hvala svima vama koji ste došli i uveličali ovu svečanost. Prijatno večer.